Marina, некој од камена, некој од глине, а ја, сребрниц, ја емсија. Ја сам од изде, ја сам Марина, ја сам варљева морска пена. За оне од глине, за оне од меса и сандук и камен над гробом, сред мора сам крштена и трајем, јесам. A večno u letu se drobim. Samovolja moja će probiti svuda i mreže i srce svako. U krot ide čik ove kovrče lude. Načini me zemljenim prahom. Nov talas i vaskrsnem ja razbijena o kolena vaša gorska. Pa, živela pena. Ta vesela pena, ta visoka pena morska.